Pozdrav dobri ljudi, danas ćemo predstaviti eksterni SSD iz kompanije Samsung, a iako se na prvi pogled čini kao da nema mnogo toga da se kaže na temu ovog SSD-a, zapravo ima baš mnogo toga. Pa da ne tupimo mnogo, krenemo po redu. Ok, SSD nosi oznaku Portable SSD T7 Shield, odnosno T7 štit. Zašto se zove Shield? Pa vrlo je jednostavno. Kada ga pogledate kako je konstrukcijski rešen, ovo je praktično sve štit, ima gumeni ozbiljan štit i metalno kućište. U suštini, ovom SSD-u ne može ništa da se desi ako ga bacite sa 3 metra visine. I ovde smo namerno stavili jedan metalni sto. Možete ga bacati, možete raditi šta god vam padne na pamet, ali SSD jednostavno će i dalje raditi. Za razliku od hard diska koji ima mehaničke delove, SSD nema mehaničke delove, dobro je ušiškan i ovo je praktično SSD koji će koristiti negde na terenu jer ima i IP65 sertifikat, što znači da možete praktično da ga potopite i u vodu, metar dubine, ništa mu se neće desiti. Naravno, to ne treba da radite i nije preporučljivo, ali šta to znači u praksi? Ako krenete na neko putovanje tipa plaža, planina, uhvati vas kiša, šuma, fotografija, videografija i koji god da vam scenario na tu temu padne na pamet, jednostavno bit ćete u potpunosti zaštićeni, odnosno bit će zaštićeni vaši podaci. I zaista kvalitet izrade je na jako visokom nivou. Ova guma je istovremeno i mekana i tvrda. Kada se ovako pritisne pod prstima, osjetit ćete da nije baš tvrdo, dakle u pitanju je guma, što je dobro jer će dampovati praktično svaku vibraciju, odnosno svaki udarac. Konstrukcijski gledano, SSD ima fenomenalan grip i ako ga pogledamo s ove strane, nema šanse da vam ispadne iz ruke. Evo, prsti upadaju tu gde treba da upadne, odnosno jagodice, i to su genijalno rešili. Zašto je to bitno? Pa upravo to, kada se dodaje iz ruke u ruku, kada dodajete nekom prijatelju, nekom drugaru, fotografu i slično tu negde na terenu, ideja je da ne može da sklizne, pogotovo ako su vam, na primjer, mokre ruke, upravo zbog ovih ovde velikih pora, da se tako izrazim, neće doći do proklizavanja u toj primopredaji i generalno kada držite u ruci ovako solo, neće doći do ispadanja SSD-a. Ako ispadne, opet vraćamo na onih 3 metara izdržljivosti prilikom padanja. U paketu dobijamo dva kabla. E sad, kakvi su to kablovi? Kablovi su dugački neki 40 cm, sa obe strane oba kabla imamo USB-C, dok sa druge strane imamo USB-A, odnosno USB-C. Zato što ovaj SSD možete, a to ću malo kasnije prikažem, da priključite i na telefon bez problema ili da priključite na neki Mac mini računar koji ima USB-C portove, odnosno Thunderbolt portove. I kada pričamo o USB standardu, u pitanju je USB 3.2 Gen 2, što znači do 10 gigabita u sekundi prenosi. Uzgled, SSD je težak svega 100 grama i baš kao da držite tu neku Milka čokoladu rukama, samo u manjem pakovanju. Kada pričamo o deklarisanim performansama ovog SSD-a, odnosno koliko je Samsung deklarisao, u pitanju je 1050 MB u sekundi za čitanje, odnosno 1000 MB za upis. Te deklarisane Samsung brzine je potvrdio Crystal Disk Mark i pretpostavljamo da je Samsung koristio isti taj softver kako bi na kraju zalepio stiker na kutiju i rekao koliko je brz ovaj SSD. Međutim, nas zanimaju realne performanse prebacivanja podataka i za taj scenario uvek koristimo našu Steam biblioteku koja ima oko 900 GB. Tu se nalaze i sitni i jako veliki kompresovani fajlovi, što bi se reklo savršen scenario za realno testiranje prebacivanja podataka. Ovaj interni X-test je takođe potvrdio visoke realne brzine koje su išle u piku do 650 MB u sekundi sa kontinuiranom brzinom od 620 MB. A to se važi kada pričamo o velikim fajlovima. Kada pričamo o malim fajlovima, transfer je očekivano padao na do 60 MB u sekundi, što se inače smatra jako dobrim rezultatom. Za to vreme, termalna kamera je zabeležila niske radne temperature kućišta, što nam nedvosmisleno govori da je Samsung odradio odličan posao. A tu internu temperaturu smo zabeležili kada je naša Steam biblioteka praktično završavala transfer, odnosno kada smo skoro prebacili 900 GB materijala. Inače, SSD ima svoju signalnu lampu prilikom prebacivanja fajlova, što je zaista sjajno, znate šta se događa u svakom momentu. A mi smo na test dobili verziju od 2 TB, ali postoji i manji kapaciteti. E sada, već sam spomenuo neke scenarije korišćenja, ali gde ja vidim ovaj SSD u realnom radu? Praktično bilo koji fotograf, videograf, tu uključujem i nas X ekipu, može ovaj SSD koristiti. Ono što mi se mnogo sviđa kod ovog SSD-a, što ga možete priključiti praktično na PC, na Mac računar i na Android telefon. I sad sve ove fajlove koje smo prebacivali, odnosno Steam biblioteku, ja ću priključiti ovde
istog momenta ću dobiti notifikaciju da je taj neki uređaj priključen i ako uđemo u bilo koji file manager u Androidu, vidjet ćemo internal storage 256 GB, to je naravno memorija telefona, ali šta ćemo takođe vidjeti, USB storage 274 GB je zauzeto, a ostalo je 1,82 TB. Šta je tu Steam biblioteka, to je deo naše Steam biblioteke, ja sam mogu da pristupam tim nekim fajlovima i slično. Zašto je ovo cool? Recimo da imate Blackmagic kameru i videograf ste, možete direktno snimate sadržaj na vaš SSD, a onda da ga priključite ovoliko brzo na telefon ili na PC i da direktno editujete sa njega ili da pogledate taj neki sadržaj na nekom većem ekranu, na primjer nekom tabletu. Takođe mogu da idem i obrnuto, sa telefona da prebacujem na SSD, jednostavno rečeno, mogućnosti su neverovatne. Jednostavno isključim, izvučem kabel, namotam kabel i jedino što bih zapravo volao da je Samsung napravio kad je se već ovako iscimao oko ergonomije, možda ovde neke dve žabice da mogu na ovo da priključim kabel i da sve ovako držim u torbi i to je moja jedina zamerka. Kada podvučemo crtu, Samsung je uradio vrhunsku stvar sa ovim eksternim SSD-om. Naša topla preporuka, a zavredneo je X Advanced Design priznanje i opet ću ponoviti, ako ste fotograf, videograf, ako imate potrebu da jednostavno prebacujete fajlove, šerujete između vaših internih uređaja, a ne želite da imate neki server, ovo je poprilično dobro parče hardvera i za tu vrstu backupa. Moje ime je Dule, na X forumu me znate kao Animan, a mi se uskoro vidimo neku long clip recenziju šta god to bilo. Ćao se!